Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatke oblast kupa i piramida. Prvi zadatak, osnova piramide je romb sa dijagonalama dužine 10 i 24 cm, a visina piramide je dužina 15 cm. U ovu piramidu upisana je kupa. Odrediti razliku zapremina piramide i kupe. Dakle, imamo da je D1 jednako 10 cm i imamo da je D2 jednako 24 cm i to su dijagonale osnove piramide koje u stvari je romb. Za romb znamo da ima sve jednake stranice i da mu se dijagonale polove, tako da imamo dakle ovde D1 pola, odnosno s obzirom da je D1, odnosno ovo će biti D2 kao duža dijagonala, 24 pola, što je 12 cm, a ova druga, dakle, imamo D1 pola ili ti ovdje imamo 5 cm. Osim što se polove, dijagonale se seku pod pravim uglom, pa samim tim mi uvek možemo da izvučemo onu formulu a na kvadrat je jednako D1 pola na kvadrat plus D2 pola na kvadrat, dakle, Pitagorina teorema. U ovom slučaju a na kvadrat će biti jednako 12 na kvadrat plus 5 na kvadrat, odnosno a na kvadrat će nam biti 144 plus 25, a na kvadrat će biti 169, a će biti koren iz 169, a će biti jednako 13 cm. Zašto tražimo a? Pa zato što u ovaj romb je u stvari upisana osnova kupe, dakle mi za romb imamo upisan krug i njegov poluprečnik je u stvari polovina od visine. Pa imamo da je R jednako H pola, dakle mi moramo da pronađemo visinu ovog romba da bismo uopšte odredili njegov poluprečnik, odnosno da bismo odredili poluprečnik upisanog ovog kruga, odnosno upisane kupe. Dakle, kako možemo da dođemo do H? S obzirom da imamo dijagonale, a romb je četvorougao sa pravilnim dijagonalama, dakle seku se pod pravim uglom, mi površinu romba možemo dobiti kao, stavit ću ovde PR jednako, kao D1 puta D2 pa kroz 2. I po ovoj formuli površina romba će biti 10 puta 24 pa kroz 2. Skratimo 2 i 24, ovde 1, gore 12, pa je površina romba 120 cm kvadratnih. S druge strane, površina romba se može izračunati i kao a puta h. Odnosno imamo da je 120 jednako, a nam je 13 pa puta h. Pa će odavde h biti jednako 120 kroz 13. Pošto ovo nije deljivo, ostavljamo ga ovako, samo dodamo centimetre, a r će nam u stvari biti polovina od ovoga, pa pišemo 1/2 puta 120 kroz 13. Kad skratimo 2 i 120, gore ostane 60, pa sledi da je r jednako 60 kroz 13 centimetara. I imamo koliko iznosi poluprečnik osnove. S obzirom da se traži razlika u zapreminama, što se tiče zapremine piramide, B piramide, dakle imamo isto 1/3 baza puta omotač. Kod piramide, ukoliko je baza romb, dakle tražimo površinu romba, baza nam je u stvari površina romba, a mi smo je već dobili, dakle to je 120. Pa će zapremina piramide biti 1/3 puta 120 puta, visina nam je data u tekstu zadataka, iznosi 15 cm, dakle puta 15. Mogu 3 i 15 da skratim, pa će zapremina piramide biti jednaka 120 puta 5, sledi da je zapremina piramide jednaka, ovo bi trebalo da je 600 cm kubnih. Dakle, odredili smo zapreminu piramide, sad tražimo zapreminu kupe. Dakle, imamo poluprečnik, tražimo bazu. Baza će biti r na kvadrat pi, pošto znamo da je u osnovi, dakle, krug. Pa će baza biti jednaka
60 kroz 13 pa sve to na kvadrat puta pi, odnosno baza će biti ove 3600 kroz 169 puta pi centimetara kvadratnih. Zapremina kupe će biti jednaka, dakle 1/3 puta baza puta visina. Pa će zapremine kupe biti jednaka, dakle visine su jednake, pa imamo 1/3 puta 3600 kroz 169 pa puta 15 puta pi. Mogu da skratim 3 i 15 opet i jedino to mogu da skratim, tako da je to, dakle gore mi ostane 5, pa ćemo pomnožiti, dakle 3600 puta 5 i to je 18.000 kroz 169 puta pi centimetara kubnih. Dakle, dobiju se jako nezgodni brojevi, ali šta ćemo, to je ono što smo mi dobili. Dakle, za razliku morat ćemo ovo da podelimo. Dakle, ovdje možemo na digitalnu prosečnu da nađemo koliko bi ovo iznosilo. Dakle, 18.000 kad podelimo sa 169, to je negde 106,5 i pomnožimo za pi, uzmemo 3,14. Dakle, negde približno 334,44. Ajde da ga zaokružimo na dve decimale. I onda razlika, dodamo dakle centimetara kubnih i samo ćemo oduzeti. Dakle, približna razlika, stavit ću ovako, razlika približna, dakle 600 minus 334,44 i to će približno biti jednako 265,56. I to bi bio kraj ovog zadatka. Dakle, da biste mogli ošte da ih oduzmete, morate ovo da izmnožite jer ne može ovde da stoji pi. Jedino da napišete samo ovo minus ovo i da tako ostavite. Međutim, ukoliko se traži da baš nađete tu razliku, onda morate ovako približno da je tražite. To je sve za ovaj zadatak. Idemo na drugi, koji kaže: prava kružna kupa je opisana oko pravilne četvorostrane piramide. Sad imamo pravilnu četvorostranu piramidu, što znači da je u osnovi te piramide u stvari kvadrat. Dakle, kada imamo pravilnu piramidu, njena osnova, baza je u stvari kvadrat. Dakle, kvadrat ima sve jednake stranice, to znamo. A pošto je opisana okolo, dakle, mi imamo opisan krug oko kvadrata. Šta je poluprečnik opisanog kruga? Pa biće, dakle, u preseku dijagonala, odnosno to je d pola. Dakle, kod kvadrata to je d pola. Vidimo šta nam je još dato u zadatku. Dakle, kupa je opisana oko pravilne piramide, visina im je naravno ista, pa imamo dh jednako 7 cm, a zapremina piramide, dakle v piramide, je jednako 70 cm kubnih. Treba da odredimo S, izvodnicu kupe. Dakle, S je jednako znak pitanja. Dakle, nemamo baš nešto puno podataka, ali s obzirom da nam je data zapremina, koristit ćemo formulu za zapreminu. Dakle, zapremina piramide, 1/3 baza puta visina. Odnosno, imat ćemo da je 70 jednako 1/3 puta. S obzirom da je u pitanju kvadrat, dakle, baza se izračunava kao površina kvadrata, odnosno a na kvadrat, puta h nam je 7. I imat ćemo dalje, ako ovde stavimo kroz 1, mi u stvari množimo unakrasno, pa imamo da je 70 puta 3 jednako a na kvadrat puta 7, odnosno a na kvadrat će biti jednako 70 puta 3, pa kroz 7, 7 i 70 se skrati, ovde 1, gore ostane 10. I dobijamo odavde da je a na kvadrat jednako 30, što znači da će samo a biti koren iz 30. Sad 30 možemo zapisati ili kao 5 puta 6 ili kao 2 puta 15, dakle ništa nam ne pomaže, tako da ćemo ga ostaviti kao
koren iz 30. Dobro, našli smo koliko iznosi stranica ovog kvadrata. Mi treba da odredimo izvodnicu kupe. Ajmo prvo da odredimo koliko je poluprečnik osnove. Poluprečnik osnove će biti R je jednako D pola. Prvo da nađemo koliko iznosi D. Kod kvadrata postoji ona formula D je jednako A koren iz 2. Ukoliko ne znate ovu formulu, onda možete da to uradite preko Pitagorine teoreme. Dakle, D će biti A na kvadrat plus A na kvadrat. A može i ovako. D će biti jednako koren iz 30 puta koren iz 2. D će biti jednako, ovo je koren iz 60. Ovo mogu da zapišem kao koren iz 4 puta koren iz 15, pa će D biti jednako 2 korena iz 15. S obzirom da je R jednako D pola, dakle R će biti 2 koren iz 15 kroz 2, odnosno R će nam biti samo koren iz 15 cm. Traži se izvodnica, znači sad ćemo postaviti Pitagorinu teoremu. Ajmo da nacrtamo ovu kupu. Nema potrebe da crtamo i piramidu i kupu, samo ćemo nacrtati sad kupu, jer već imamo podatke. Ovo je koren iz 15, a visina je ista kao i visina piramide i iznosi 7. Dakle, ovo je ta izvodnica i preko Pitagorine teoreme, pošto visina ide pod pravim uglom, imamo da je s na kvadrat jednako koren iz 15 na kvadrat plus 7 na kvadrat, odnosno r na kvadrat plus h na kvadrat. Pa ja dobijem da je s na kvadrat jednako 15 plus 49. S na kvadrat će biti jednako, ovo je 4, 6. S će biti koren iz 64. S će biti jednako, dakle dobila sam da je to 8 cm. I mi smo ovim rešili ovaj zadatak. Dakle, tražila se samo izvodnica kupe, što smo i pronašli. To je sve za ovaj video. Pozdrav!